Kako da pruže prvu pomoć imali su priliku da nauče učenici 4. razreda osnovne škole 8. septembar. To su im demonstrirali i neki od najmlađih volontera Crvenog krsta Pirot povodom obeležavanja ovogodišnjeg svetskog dana pružanja prve pomoći. Volonter sam zato što volim da pomažem ljudima, volim tako da pomažem i to. Naučila sam kako treba da prebijam, ja radim imobilizaciju za ovim. Ja sam vežbala kako treba da dajemo veštačko disanje i kad bi se to desilo u stvarnoj situaciji, ja bih umela to da uradim. Sve ovo vreme što sam volonter, naučila sam da kako se prebija sa prvim zavojem, sa kaliko zavojem, kako se prebija trogom aramom. Radila sam ojačanje trougom maramom. Kad neko polomio ruku, moja drugarica je trougom maramom uradila, ja sam ojačala. Slogan ovogodišnjeg svetskog dana prve pomoći je učimo zajedno celog života. Ukazuje se na značaj stalnog obnavljanja znanja, ali i neophodnost učenja novih tehnika i veština ukazivanja prve pomoći. Cilj je da se široj javnosti skrene pažnja na važnost poznavanja načina hitnog delovanja u situacijama kada je nekom povredom ili stanjem nekome život ugrožen. Ove godine pozvana su deca da usvoje jednostavne tehnike pružanja prve pomoći, kao i odrasli da stečena znanja i veštine obnavljaju i proširuju tokom života, ali i stari i odrasli koji zapravo spadaju u rizičnu kategoriju i za njih je najbitnije kako da prepoznaju znake potencijalnih opasnih stanja i primene preventivne mere zaštite. Svetski dan prve pomoći obeležava se od 2000. godine. Obeležavanje ovog dana ustanovile su Međunarodna federacija društava Crvenog krsta i Crvenog polumeseca.